zašto smo mi danas ovdje i kako je zapravo došlo do svega ovoga, tako što smo u sklopu naših predmeta na fakultetu jednu inicijativu je pokrenula naša profesorka. Ta inicijativa naziva se Stara kao nova, zajedno sa pokretom Odbranimo reke Stare planine i određenim predstavnicima različitih mesnih zajednica na Staroj planini. Pokretane su različite inicijative i projekti. Prvi projekat je bio prošle godine u Dojkincima i ove godine planiran je projekat Seoske škole u Pakleštici, koji je, nažalost, sticajem različitih okolnostima, nije se realizovao ove godine. Umeđu vremenu javila se prosto prilika da se nešto uradi sa objektom bivše mlekare u samom selu, i onda smo mi tokom leta tako nekako malo gerilski, malo uz pomoć meštana i pokreta Odbranimo reke Stare planine i naravno svih ljudi koji su među vremenu čuli za inicijativu, nekako uspeli malo po malo, tako da oblikujemo ovu priču. Da čujemo tvoje iskustva? Moje iskustvo, pa da. Eto, sve je počelo nekako od tog oktobar, tako novembar, sa pričom da gde mi krećemo da se upoznajemo prvo sa celom Starom planinom. Ja nisam imao priliku pre toga da budem ovde i zaista zvuči kao kliše kod mnogih ljudi kada kažu, kada dođete ovde zaljubit ćete se, ali to je stvarno istina. Ja sad ovom prilikom pozivam sve ljude koji nisu bili da dođu i u Pakleštici da vide da to je zapravo istina. Ja bih se nadovezao na Tijaninu priču što se tiče same škole i dinamike rada na tom predmetu. Pre svega, mi smo ovde, čini mi se tako bilo, sredina oktobra smo ugošćeni bili. Jeste, sredina oktobra. Nas je recimo 30-ak je bilo ovde i upoznali smo se sa svim ovim lepotama prirode koji su ovde, i tu smo 2-3 dana bili, fenomenalno ugošćeni od strane naših domaćina. Spavali smo ovde kod njih, jeli smo njihovu klopu i opet ponavljam, imali smo priliku za ta 2-3 dana da obiđemo sva prirodna opet bogatstva, ali da nekako pogledamo kako je stanje sa tom školom, što tada nismo znali, to jest tada smo znali da će to da nam bude nekako primarna, da kažemo, preokupacija, i krenuli smo u posao kada smo se vratili onda za Beograd. Tu, vezano za školu, imali smo nekako zajedničke ideje i neki naš zajednički interni konkurs, gde smo na tom konkursu došli do rešenja škole. Sad ću malo ukratko kroz rešenje, jer to nekako bilo veza ili cilj predmeta zbog kog smo zapravo sada i ovde. To je da se na mestu nekadašnje škole nađe zapravo centar za studijski boravak, gde bi u principu i studenti i učenici došli ovde da obavljaju različite edukativne aktivnosti, ali pre svega sa akcentom na boravak u prirodi. Onda smo odlučili nekako da ta škola, to jest ta renovirana škola, obnovljena škola, bude nalik nekadašnjoj, po izgledu i po pozicijama, kažemo, zidova i tako dalje, tako dalje. I tu smo onda napravili, da smo u jednoj većoj prostoriji zapravo stavili i neki spavaćni kapacitete, dakle krevete, onda smo imali spomen sobu, onda smo imali i tuševe i kuhinju, i sve se to nekako onda odrazilo sada i na dvorište, gde smo onda i uredili dvorište. I sa tim smo onda, nakon toga smo zapravo došli u opštinu Pirot, gde smo prezentovali to tako. Da, lokalnim vlastima. Da, lokalnim. Ali ste naišli na negativan odgovor, ili tako? Pa da, nismo baš. I šta se onda desilo? Onda se dešava to da mi želimo da nastavimo priču dalje. Entuzijazam neiscrpan. Da, naravno. Prvo smo organizovali na našem fakultetu jednu izložbu koja je trajala, čini mi se, 7 do 10 dana. Jeste, 7 dana je trajala izložba, da. Jeste, gde smo prezentovali zapravo veći deo koji smo sada ovde prezentovali u Seoskom domu. I onda, šta se kasnije dešava? Pa da, kasnije se dešava to da smo zapravo, da je preko Čikande zapravo do nas došla informacija da bi otprilike mogli da se dobiju, da te prostorije bivše mlekare, da bi selo moglo da dobije na korišćenje. I onda smo mi prosto ušli u taj projekat i rekli smo, sad ga radimo, što smo čekali, čekali smo da se nešto desi. Ali ono što je meni recimo jako lepo u celoj ovoj priči, to je zato što recimo primijetila sam kada sam ja delila nešto na svojim profilima na društvenim mrežama, uvek je bilo kao, bravo za studente, bravo za fakultet, ali zapravo
ono što je zanimljivo, to nije da smo mi sedeli na fakultetu pa smo smislili nešto i došli i rekli u selu, e, vama može nešto da se dešava, nego zapravo sve je krenulo iz samog sela, sve je krenulo od samih meštana, oni su rekli nama je potrebno nešto, nama je potrebno mesto gde mladi mogu da dolaze, potrebno nam je da mladi dolaze s nekim razlogom, da ili su to da su istraživači ili grupe studenata i tako dalje, i onda smo mi prosto dobili jedan zadatak koji smo mi kasnije rešavali. Znači, vrlo je bitno nekako da se naglasi da je ova zajednica aktivna, da su ljudi svesni, da imaju razne ideje, možda nemaju uvek način i znanje kako da ih realizuju, ali je najbitnije da, da su znali kome da se obrate i da se nekako stvara ta neka lepa mreža ovaj, gde akteri mogu međusobno da, da pomažu jednim drugim. Da, mislim da je zajednički, evo izvini za šta malo, mislim da nekako zajednički utisak svih nas koji smo ovde jeste gostoprimstvo meštana, ali pre svega njihova energija koja je zaista neiscrpna. Oni su ti koji nama daju mladima energiju da mi zapravo naš entuzijazam i volju i neko znanje koje imamo uz pomoć naravno i profesorke Danijele iskoristimo ove. Kažemo opet, oni su ti koji vuku se, sve nas. Da, čuli smo od profesorke šta ste sve tamo uradili i šta sve meštani i svi zainteresovani mogu da vide. Samo mi recite na kraju, obično mladi beže sa sela, vi sve radite da se mladi nekako vrate selo, je li tako? A ja mislim da nas je 2020. naučila raznim stvarima. Tako da... Slažem se. Da, selo ima mnogo potencijala, tako da... Vidjet ćemo šta budućnost nosi.